otac je moje najdraže biće. Razumevanje je sok života. Da se vratim unazad, promenila bih šta? Ne bih promenila ništa. Teški trenuci u životu mogu biti? Mogu biti i poučni da shvatimo šta je sreća. Voleti znači? Davati se i primati. U budućnosti nastojaću da budem kakva? Još bolja, ali i dalje slobodna.